Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednoj izdanje emisije u Centru pažnje. A u Centru pažnje danas Narodno pozorište i naša Ljiljana Matić, glavna organizatorka pozorišta. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu da ponovo pričamo o najlepšim stvarima u životu, a to je pozorište. Da, pozorište je kultura sa kojima je sve apsolutno dobro. Da napravim samo mali uvod da one koji ne znaju, a to je informacije, tako dobre informacije se i brzo šire, da je po Narodnom pozorište dobio Sretenski orden i to je prvog reda. I to je nešto što potvrđuje vaš kvalitet. To je zapravo kada vas neko iz Republike Srbije vidi kao kvalitetne, uspešne i kad pogleda tu tradiciju od preko 150, 160 godine, ali tako. Šta znači to sa Narodno pozorište? Nekako ne mogu da ne pomenem o toj emisiji. Vredno je pomena zaista. Pa svakako jeste vredna pomena, pored dodatne motivacije koju nam Sretenski orden daje, to jeste veliki uspeh ne samo nas koji sada radimo u pozorištu, već svih generacija koje su radile pre nas, jer 160 godina od izvođenja prve predstave značajan jubilej. Divno je što je prepoznata sva vrednost, sve lepote, sav značaj koji pozorište daje. To je orden koji pripada i publici, koji pripada medijima, koji pripada svim stvaraocima koji su bili, koji su prolazili, koji sada prolaze i koji će tek prolaziti kroz pozorište. A kažem, jeste motivacija za sve nas kao nekakav novi vetar u leđa koji nam daje nadu da ono što mi radimo pored publike koja gleda jeste i vrednovano i priznato i izdvojeno od svega drugog. Pozorište je specifična ustanova, to je specifičan posao, jedan kolektivni čin koji kada dobijete jedno ovako priznanje daje vam nadu da uvek postoji bolje, da moramo da radimo više, da moramo da radimo ozbiljnije i da radimo sve ono što vole oni kojima je sve ovo namenjeno, a to je publika. Zapravo, to je taj ansambl o kome pričamo i cenići i poštujući neču ideju da se otvori pozorište, da se krene sa prvom predstavom, pa očuvate sve to 160 godina tu reputaciju dobru, a onda shvatite koliko je značajan ceo užički ansambl i svi oni koji su bili, svi oni naravno koji će doći, svaki zaposleni. Znači, tu ne možete, je li tako da preskočite, da kažete kafe kuvarica, spremačica, portir, tehničko lice nisu bitni. Svi podjednako učestvuju u stvaranju jedne predstave. Upravo tako. To je taj način koji ljudi možda i ne vide, ali tako, u okviru šta se to dešava u pozorištu kada se sprema jedna predstava. Pa, znate kako najlakše je videti predstavu kao gotov proizvod. Međutim, u stvaranju jedne predstave učestvuju zaista svi. Svako daje maksimum od onoga što može, što se od njega očekuje. Tako da i ovo priznanje, odnosno ova nagrada, jeste priznanje svih onih koji su doprineli da pozorište opstane u teškim uslovima. Nije nikada bilo dobro i lako za pozorište, čak i sada. Oni koji daju misle da su dali dovoljno, mi koji primamo smatramo da nam pripada više, jer pozorište je čudna delatnost. Uvek vam traži više, tera vas na više. Nikad dovoljno novca, ali dovoljno je da imamo entuzijazam, da imamo podršku i grada i ministarstva i prvenstveno publike, jer zaista to moram uvek da pomenem. Sve što radimo, radimo zbog njih. Dakle, kada imate sve to na jednom mestu, onda dobijate kvalitet, a naše pozorište je zaista, da ne pričamo sada, trebalo bi mnogo vremena, koliko ima kvaliteta, ima dovoljno i upravo taj kvalitet nas jeste izdvojio i stavio u prvi red ovog priznanja. Bitno je u životu biti realan. Meni je drago što ste vi realni i što želite zapravo da uvek bude nešto bolje. I svi kažu dobro je, ali može uvek, jel tako, očekuje se. Tu ključnu ulogu ima publika. Moramo, jel tako, priznati, jer puno očekuje od, puno toga ste dostigli sa neke svoje vrhi. U svojim očima ste, verovatno, u svojim očima ste dobri, u očima publike još bolji. I sada kada očekujete da napravite nešto novo, jel imate negde onako prioritetu negde da publika bude zadovoljna? To sve jeste zarad publike, a užička publika je zaista zahtevna. Mi već 26 godina imamo taj festival, stavili sebe na prvo mesto na lestvici nekakvih novih programskih rešenja, ideja, novih izraza, novih pozorišnih tendencija. To publika lepo prihvata i polako i ona sa nama gradi jedan novi pozorišni pravac. Ono što naše pozorište jeste, možda izdvojilo od drugih pozorišta, jeste i negovanje zavičajnih pisaca i šanse koje dajemo mladim autorima i mladim glumcima.
piscima i mladim rediteljima i uopšte piscima. To jeste nešto novo što pozorište voli i dobro je da publika to prati. Naravno, ne možete možda u anketi da dobijete da svi kažu ovo je sjajno, ovo je nešto novo, pa čak i neke predstave koje pripadaju tom takozvanom postdramskom teatru. Publika to uči, nekada možda dovoljno i ne razume, ali dovoljno je da u broju kojim sada imamo u pozorištu, kada publika sve više dolazi, sve više želi da provede vreme u pozorištu, to je nama jasan signal da idemo u dobrom pravcu. Da. Mi se nadamo naravno dobroj epidemiološkoj situaciji. Nekako su institucije i ustanove počele da se otvaraju. Prosto vidimo i okruženju, i nekim malim opštinama, van Užica i tako dalje. Ali evo, ono što je lepo, to je i vi ste upravo tu da najavimo dve predstave. Jedna je već sutra. I naravno, Dejan Maksimović, koga sam ugostila 2-3 puta u emisiji, on je sjajan mlad čovek i drago mi je što se negde podmlađuje, jel tako, ansambl Užičkog pozorišta. Pa vi ćete to najbolje uraditi, kao i obično, da najavimo i da pozovemo publiku za sutrašnje druženje. A neophodno je da mladi ljudi dolaze, oni to sada čine. Upravo Dejan Maksimović, Vanja Kovačević, pa i ova mlada Ema Muratović, koja igra u predstavi, evo nas ovde, i koja će sutra imati priliku da ta ekipa sa predstavom, odnosno master radom Dejana Maksimovića, evo nas ovde. Inače, predstava koja je rađena po motivima drame Ovde Michaela Frejna ugleda svetlost pozornice. To je sjajna šansa da ti mladi ljudi u jednoj duhovitoj priči koja čini siže ove drame, odnosno ovog teksta, pokaže šta to mladi ljudi mogu da donesu novo našoj sceni i samim tim da možda pozovu i neku drugu publiku, da podmlade i publiku, da jednostavno u tom širokom spektru koji naš repertoar nudi imamo jedan takav divni tekst, vidim da jako lepo rade i da ćemo sutra uveče svi sigurno uživati. Da, nas već ćemo da pogledamo zajedno jučerašnje izjave koje su snimale moje naše kolege. Vidjet ćemo Dejana, Vanju i Emu, pa da pogledamo zajedno. Tako je. Predstava Evo nas ovde, rađena po motivima romana Ovde Michaela Frejna, nastala je kao master rad dvoje klasića Akademije umetnosti u Novom Sadu, Dejana Maksimovića i Eme Muratović. Radili smo je dosta dugo, mi smo pronašli tekst, preveli ga, režirali, adaptirali taj tekst i mi u njemu igramo, dakle nemamo reditelja, ovo je potpuno autorski rad cele ekipe predstave i mislimo da smo napravili jako dobru stvar, da će se to publici svideti, da će rado dolaziti da gleda ovu predstavu. Ta predstava će se igrati u Užicu, ali će kasnije nastaviti svoj život i u drugim gradovima van Užica. Ova predstava je romantična komedija koja prati priču jednog mladog para koji započinje zajednički život. Devojku predstavi igra mlada glumica Vanja Kovačević, čiji je master rad bila predstava Tri zime koja se igrala prošle godine. Ovo je priča koju svako može da se prepozna zato što vidimo neke tipične delove veze i odnosa i zajedničkog života koje mi volimo ili koje nam smetaju, šta nas to tera da živimo zajedno, a šta nam smeta i zapravo zašto mi biramo da živimo sa nekim ako je mnogo lakše biti sam u nekim situacijama i donositi odluke i kako se donose odluke u dvoje. Ženu koja izdaje stan ovom mladom paru igra Novopazarka Ema Muratović, kojoj će ovo biti prvo igranje u Užicu. Ona donosi neku drugu perspektivu zato što je ona neko ko je već prošao ima neko iskustvo, prošla je taj zajednički život, ima decu, u nekom trenutku i majka živela kod nje, tako da ona je neko ko može sa strane nekako mnogo bolje da vidi kroz šta oni to sve prolaze tokom predstave i ona ima neku potrebu da ih posavetuje, da im kaže šta će im se sve dešavati. I mnogo sam zavolala Užice i sve ljude koji rade u ovom pozorištu koji su nam pomogli. Dejanove, Vanjine i Emine kolege iz Užičkog narodnog pozorišta pomogli su i doprineli realizaciji predstave. Ovo će biti prvo igranje izvan scene Akademije umetnosti u Novom Sadu, a karte su već u prodaji. Jako je dobro kada jedan mlad čovek dođe u pozorište u Užicu, vrati se svoj rodni kraj i ima takvu podršku svoje kuće. Kada kažemo imamo svoju bazu, imamo svoju mirnu luku, pa ništa lepše od toga. Evo, podrška Narodnog pozorišta svom zaposlenom, mladom čoveku.
Pa da, ali ta rešenja pozorišna i taj izraz njegov na sceni zaista je vredan svake pažnje i svako pozorište bi verovatno bilo presrećno da ima jednog takvog čoveka u svom timu. Ovo je za nas Liga šampiona. Mi se trudimo da okupimo najbolje igrače koji mogu taj trofej da ponesu i pronesu i da ga nose zajedno sa svima nama u pozorištu i to jeste upravo misija svih nas koji smo tu. Jer imate i ekipu ljudi koja radi, koji su predstavnici starije generacije, koje nose repertoar i to je svakako jedan podatak koji je vredan pažnje da ljudi koji tu rade do penzije pronose slavu i oni jesu pečat ovog pozorišta, ali mladi ljudi čine taj uspeh još značajnijim i daju nam neke nove nade, neke nove pravce i to je jako dobro slediti. Svakako. Dejan brani svoju master tezu, onda imamo odbranu doktorske disertacije, jel tako, opet u Narodnom pozorištu i to uskoro, jel da? Jeste, to će biti u martu, upravo su probe, u pitanju je Hadži Nemanja Jovanović, to će biti njegov doktorski rad, uzeo je jednu divnu temu, jedan odličan tekst Svinjski otac Ace Popovića, kompletan ansambl je dao podršku, tako da ćemo imati jedan ozbiljan pozorišni poduhvat, jednu ozbiljnu premijeru koja će biti negde početkom marta. Imaće vremena da to lepo najavimo i to će biti zaista jedan veliki uspeh ne samo Nemanje Jovanovića kao člana kuće i kao glumca koji će eto, imati i ovaj, doktorsku diplomu i nas kao kuće da budemo ponosni što su ti ljudi u stvari deo naše kolektiva. Nekako ljudi se prepoznaju, jel tako? I vi ste njega i on je vas. Međusobno, oba smera, prosto ste se udružili zajedno i nekako ste svoji onako pravo. To je ta podrška od srca i to je taj najbolji vetar u leđa. Pa jeste, ali izbor je obostran. Izbor je obostran, ali lepo je što oni rade na sebi. Radeći na sebi, oni rade za nas. U stvari to je dobro što, kao što glumci neprekidno moraju da rade, da se pripremaju, ne radi glumac samo na sceni kad izvodi predstavu. Svi glumci rade na sebi tako što pripremaju tekstove, čitaju, rade na svojoj fizičkoj kondiciji, na svojoj psihološkoj pripremi, na svojoj koncentraciji i to jeste sastavni deo one kad kažete dobra je predstava pa ona čini sve to. Dobrog glumca, dobar tekst, dobrog reditelja, a mi, Boga, mi imamo jako dobre glumce. Da, svakako. I kada pričamo o ljudima koji su već godinama u Narodnom pozorištu i onima mlađim koji tek pristižu i koji će tek dolaziti, u svakom slučaju, evo, kada se podsjetim, uskoro bio je narodni poslanik i već na sceni, je li tako, više od 10 godina. Mislim, to je jedna decenija koja beleži 52 opre. Izvođenja. 52 tako izvođenja. Tako je, 52 izvođenja, što na našoj matičnoj sceni, što na gostovanjima, predstava Narodni poslanik Branislava Nušića u režiji Slavenka Saletovića, gde naš prvak koji je u penziji, Slobodan Ljubičić, upravo sada ima šansu da ponovo igra na sceni, da se podmladi, da taj svoj glumački talenat i neprocenjivi dar glumački ponovo pokaže u jednoj sjajnoj predstavi koju publika obožava. Ljudi, ja ne znam koliko puta pojedini gledaju predstavu, ali uvek iznova se raduju Nušićevom komadu, uvek iznova pozdravljaju sve one replike koje glumci izgovaraju i verujem da neki u publici znaju kompletnu predstavu na pamet od početka do kraja. To je kvalitet jednog dobrog izvođenja i predstave koja je bila u tom trenutku pun pogodak, a vidite da i sada ima značajno mesto. Da je ponovo posvećena, da, u svakom slučaju. 52 izvođenja nije ni malo u svakom slučaju. To je da zavide i pozorišta u prestonicama i u velikim gradovima. Gostovanja su jako bitna. Kada se vi odlučite da odete u drugih gradove Republike Srbije, čak i u regionu, je li tako, što nije tako redak slučaj, na taj način reprezentativno predstavljate naš grad. Jer kada se pojavite vi, kada se pojavi glumac, reditelj, nije bitno ko sve učestvuje u tom trenutku, vi predstavljate Užice. I onako u najboljem mogućem smislu i neko ko nije nikada bio u Užicu, a vidi vašu predstavu, vidi vaše ponašanje, odnos prema publici, prema drugim kolegama u drugim pozorištima, pa može onda da da zaista najbolje ocene. To je tačno. Mi predstavljamo grad. Svako izvođenje naše predstave van matične scene jeste predstavljanje grada u najboljem svetlu, jer to ovaj grad zaslužuje. Zato i jesmo mi kao ekipa zajedno sa gradskim rukovodstvom, sa ljudima koji žive u ovom gradu, presrećni kada pozorište negde gostuje, to je znak da se Užice toga dana preselilo u tu neku sredinu. Da li je to Ćuprija koja će biti u martu, da li će to sada biti Beograd, da li iznova sve nove
nove predstave izvodimo u nekim mestima koja smo već tako savladali da tačno znamo, poznajemo ljude u tim sredinama. To jeste vrednost ovog posla, to je ljubav i to je jednostavno kad imate šta da pokažete, onda vas zovu. Uvek ostavimo dobar utisak, tako da nemamo problem da ponovo i dobijemo i tu scenu i ponovo da igramo neku novu predstavu u tim sredinama. Da, to je prednost što sportisti i kulturni radnici, znači apsolutno sve što se tiče kulture na najbolji mogući način prezentuju grad ma gde bili ovde, u Srbiji, u regionu i u svetu i to je nešto što ostavlja utisak na druge ljude. E sad kada pričamo, jako je lepo, vas sam slušao, nekada je jako mi je zanimljiva bila priča pa pozorište, vi toliko radite, toliko se truda uloži u jednu predstavu, toliko samo čitaju, mislim proba, kada ljudi sami se pripremaju, treba tu jedna dobra psihička i fizička priprema. A onda na sceni ne dobijete, kao što ste vi rekli, kilogram brašna ili kilogram nekog drugog prehrambenog artikla, dobijete jednu predstavu koja vas osvaja, koja vas očara, koja vas tera na razmišljenje. E to su ti pravi psihološki momenti. I kada uživamo, i kada se zabavimo, i kada vas neka tragedija ponese, da razmišljate o tome što treba da promenite u vašim životima. Prosto sve je to bitno. To su toliko segmenata ima. Kada pričamo samo o jednoj predstavi, izađemo i danima razmišljamo o tome. Negde prepoznajemo život sa ove ili sa one strane, lepše ili malo ružnije. Pa to jeste jedan svojevrstan život, možda drugačiji od ono kako zamišljaju ljudi koji ne dolaze u pozorište, nadam se da je njih malo. Nažalost, da. Da, ali oni koji dolaze znaju šta pozorište u stvari znači za svakog čoveka pojedinačno. Ta misija koju pozorište ima jeste veoma značajna, najvažnija čini mi se u životu, zato sam na početku rekla da pričamo o onome što je najvažnije. Možda nekome pozorište nije najvažnije, ali verujte za civilizaciju, za sve ljude jeste važno. Kultura, tekst, izgovorena reč, priča koja je na sceni, ona ne mora nas samo da se tiče. To nije priča o nama, ali mi se tu pronalazimo, tražimo nekada rešenje za sobstvene živote, nekad nas ta predstava, kao što vi rekao ste, ponese, nekad ona i pozorište nije tu samo da nas nasmeje, naravno, na repertuaru postoje i teške drame, ali jednostavno da pričamo o životima, sve to sastavni deo jednog ljudskog života, jedne civilizacije. Zato naše pozorište, pa i druga pozorište u Srbiji, ali ja volim naše, pa o našem najviše govorim, 160 godina trajanja. To je veliki broj predstava, mnogo ljudi, to su ko zna desetine i desetine i hiljade i hiljade ljudi koji su svojim aplauzom nagradili ono što jedan glumac ili više glumaca na sceni kaže. Pričamo i o festivalu 26 godina i sada izgleda, kada kažemo jao po novembar mesec, pa ima toliko vremena, je li tako? Vi ste od onog novembra kad se završilo sve, počeli da se pripremate, to je jedan vrlo zahtevan, nećemo reći težak fizički, ali jako težak psihički zadatak, toliko priprema, toliko odabira, toliko kontakata. Znate, kad se pojavi toliko ansambl iz raznih država, iz gradova i tako dalje, treba se pripremiti, organizovati, odabrati. To je jedan onako sisifovski posao. Lep, naravno, jer očekujete na krajnji ishod, ali nije sve jedno. To je, sve vreme radite od festivala do festivala. Pa mislim da je selektoru teže nego nama. Mi smo već ušli u tu priču godine trajanja festivala iza nas. Dale su nam dovoljno motiva i dovoljno snage da radimo sada sledeći, možda malo lakše nego prethodni, jer godine su zaista velike kad je festival u pitanju. Selektoru neće biti lako, mnogo dobrih predstava, treba odabrati 7 ili 8 ili već koliko bude bilo u selekciji najboljih i to je ono što publika želi da gleda, a na nama je da to sprovedemo u rad, ali jednostavno to je sada možda i rutina. Festival uvek iznova nam daje neke nove elemente, bavimo se i pratimo i ove nove situacije kakve jesu i kada je internet u pitanju, kada su društvene mreže, možda je sada nešto malo jednostavno. Zahtevno jeste, ali jednostavno kada imate dobar tim, mi smo dobar tim i naučili smo da radimo festival tako da se mi uvek radujemo. Kada se završi, znamo da već sutradan počinje sledeći.
Rekli ste da je bitno imati motive i to je nešto što nas onako sve vreme drži, je li tako, u životu za bilo kakav posao, već ono obožavate svoj posao kad ga tako dobro i perfektno radite. Sada, koliko je uopšte sima, da li nekada ljudi u tom pozorištu kažu pa ja sam dostigao neki svoj maksimum, svoj vrhunac, nema potrebe više da se trudim, odrađivaću to tako, jer su oni po vašem mišljenju stalno negde motivisani, da je svaka predstava za njih novi izazov? Pa jeste u pozorištu tako. To nije filmska traka koju vi možete da puštate i stopirate kad vam je potrebno vreme za odmor. Pozorište uvek daje nešto novo. Čak i predstave koje gledamo, jako ja tu radim i pogledam neku probu, ni jedna proba nije ista, ni jedna predstava čak nije ista, nešto novo glumac, pogotovo naši glumci koji stvarno jako dugo rade zajedno i oni prate svog kolegu partnera na sceni, da uvek u nekoj novo, drugačije izgovorenoj replici donese nešto novo publici. To jeste lepota ovog posla, svih nas u pozorištu, tako da taj timski rad, mi dosta dugo radimo u pozorištu, dolaze i neki novi mladi ljudi, ja se nadam da ćemo imati šanse da još primimo nekih mladih ljudi, jer to jeste energija koja je potrebna kući, ali ova naša, da kažem, nešto starija ekipa dobro to radi zato što smo mi timski naučili jedan na drugog. Kada pričamo o tim mladim ljudima koji se vrate u svoj grad, možda neko negde pokuša sa strane da radi, ali vrlo je interesantno što pretpostavljam ti mladi ljudi, eto u nekom neformalnom razgovoru sa vama, jesu oni vidjeli tu svoju sigurnost u svom gradu, Užice je lep grad, je ovaj ponavljan grad po meri čoveka, kada imate i pozorište i bioskopi, da izađete i imate raznih atrakcija i tako dalje, prvenstveno evo kada kažemo pozorište, da se oni vrate u Užicu i našli neku svoju mirnu luku posle završenih fakulteta, to jest akademija, meni je to uvek iznenađujuće, prijatno iznenađujuće. Pa jeste, ali mislim da tu treba tražiti razloge i u šansama koje pozorište nudi u smislu odabira tekstova. To naš direktor Zoran Stamatović i umetnički direktor Nemanja Ranković jako dobro rade. Oni u svojim programskim orijentacijama i predlozima daju upravo tu šansu da mlad čovjek može da prihvati ono što mu se ponudi. Da dođe pa da bude angažovan kao saradnik u pozorištu i oni vole taj predlog koji dobijaju. A to je taj repertoarski potez koji je jako dobar za kuću. Kad imate dosta toga što mlad čovek voli, oni kad dođu sa akademije, evo konkretno Dejan Maksimović, njemu je mentor Boris Isaković, znate kakav je Boris glumac, tu nema dileme da je stvarno jedan od najvećih glumaca trenutno i ovdje je mnogo nagrada dobio na festivalu i uvek ga rado gledamo na sceni jer je uvek drugačiji i uvek iznova drugačiji. Verujem da će Dejan biti ne njegova kopija, nego da će jednostavno on kao mlad čovek imati, pored dobrog mentora, elemente koje će kao dobar glumac preneti na scenu. I onda to pozorište kad prepozna, samo su potrebni i ovi drugi zakonski uslovi da se steknu, da ti mladi ljudi dobiju i zaista svoje uhlebljenje, nekakvu sigurnost. Ali je dobro za početak za pozorište, glumac kad dolazi, on prvo mora da radi na sebi i kada pokaže kvalitet koji se izdvaja i prepoznaje, onda ga je lako i zadržati. Evo još jedno, da podsjetimo publiku sutra uveče, je li tako? U 19.30 ili u 20? U 19.30, evo nas ovde, mi smo sada ovde, a sutra uveče smo u pozorištu sa predstavom koju Dejan Maksimović kao master rad sa svojim dragim koleginicama Vanjom i Emom plasira prvi put javno publici. Nakon toga mi ćemo malo da igramo na gostovanjima, bit ćemo u Beogradu 3. marta sa predstavom, plesnom predstavom Goli. Pozivam da vas gledaju svi ljudi sa strane, gledamo se i u Beogradu. Bitev teatar, odnosno Bitev Dance kompanija su naši domaćini. Imaćemo gostovanje u Kosjeriću i Požegi također i tamo nas mnogo vole. I oni su se otvorili tu negdje, tako? Oni jako vole naše predstave. Tamo ćemo igrati Nušićeva do Pig, igraćemo i to se zove Ljuba Mariš iz Gala u režiji Ksenije Krnajski. Ponovo ćemo Narodnog poslanika igrati negdje u aprilu u Požegi. To će biti 4. put da požeška publika gleda Narodnog poslanika. To je zaista vredno svake pohvale. Biće tu dosta i novih predstava koje se pripremaju. Prvenstveno mislim na Turgenjeva koji će režirati Milan Nešković. Doći će nam i Dragana Varagić sa predstavom koji će režirati nakon njega. Tako da će to biti jako lepo i inspirativno za publiku. Biće dosta motivacije
motivacije za glumce koji će da rade sa novim rediteljima. Nešković je počeo kod nas sa Crvenkapom, vidite sad je došao do jedne vrlo ozbiljne i značajne režije za jednu dobru predstavu. Tako da ćemo, i naravno i Dragana Varagić koju znamo i kao glumicu i kao člana žirija, kao ženu profesorku koja zaista ima sve razloge da bude deo našeg tima i mi smo srećni što ćemo imati priliku da nam ona sada bude sa te druge strane, da sedi u publici kao reditelj i radi sa glumcima. I biće, obnovit ćemo neke predstave koje u publika voli, nešto što je realno da sada može da se izvede, tako da pozorište, zahvaljujući ovom stopiranju korone i neka korona ode, neka dođe publika, neka dođu neki novi pozorišni momenti, jer to jeste sastavni deo naših života. Da, što bi rekli ovaj mladi, to je jedva čekanje nas publike, eto, otprilike tako je. u jednoj reči jedva čekanje. Mi smo večeras ovde, sutra ćemo biti opet ovde, ali je li tako? U Narodnom pozorištu, 19.30, i bit će nam zadovoljstvo da podržimo taj mladi svet. Kako da ne, a onda nakon njih, dan posle njih, imat ćemo priliku da ugostimo produkciju BioArt iz Beograda sa predstavom Balava, gde će na čelu tog ženskog tima biti Mirjana Karanović, doći će sjajna nam Jasna Mirjana Đuričić. Sjajna Mirjana Karanović, da. Jeste, tu će biti 4 sjajne glumice od Mire Karanović, od Jasne Đuričić, od Isidore Simijonović, od Jovane Belović. Dakle, jedna lepa ženska priča Balava. Ta naša saradnja sa BioArtom nam je također nekakve nove dimenzije, neke nove vidike proširila, tako da se mi gradimo iz dana u dan, rastemo, postajemo sve veći i nadam se da to publika, a verujem, prepoznaje, da će nagraditi aplauzima, a mi za to živimo. Da, ja moram da kažem svoje lično mišljenje, lični stav, vi ste sjajni i zato vas nekako uvek podržavamo, je li tako? Hvala vam puno, ovo sve ne postoji ako nema publike i nema medija. Vi ste deo našeg tima. Kada mi radimo, radite i vi više i hvala vam na tom radu i dodatnom angažmanu da sve što mi radimo plasirate na pravi način do onog krajnjeg, a to je publika. Da, to je naša uzajamna obostrana podrška. Hvala što ste izdvojili vreme. Vidimo se sutra u pozorištu. Svakako, i vidimo se sa nekim novim informacijama. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mi se vidimo ponovo sutra u 18.00 sa jednom lepom novinarskom pričom sa mojim dragim bivšim koleginicama novinarkama. A ja bih da se zahvalim i Ruški Milić i Butiku Pozitiva. U Pozitiv je stiglo proleće, to je stigla nova kolekcija. Prijatno večer.